Ne udaljavamo se od umetnosti. Znate li ko je Radica Petrović? Kikinđani možda znaju, a da je zanimljiv čovek i muzičar, uveren je i žiri koji je na ovogodišnjem Dorfu nagradio autore scenarija za film 10 izgubljenih pesama upravo o nedovoljno poznatom kikitskom bluzeru Radici Petroviću. Ideni tvorci te priče su naše kolege Dušan Majkić, Milica Stojanov, sa nama sa ovog jutra. Dobrodošli kolege. Dobro jutro. Dobro jutro. Drago mi je što ste tu ovim dobrim povodom. Čestitam na nagradi. Hvala i drago nam je što smo mi tu, pošto je stvarno lepo ovdje. Nismo ustali samo onako da dođemo na televiziju. Da, da, niste došli samo poslom. Vi ste zanimljiv spoj, Milice, ti snimaš mnogo toga, radiš filmove, muzičke spotove, serijale, radiš kod nas na TV-u, ali verujem i projekte sa strane. Ti si nekog Dušane Sava u muzici i pravite baš film o muzičaru, dakle odličan spoj. Mene zanima kako ste došli na ideju da radite zajedno i otkud Radica? Pa mi već dugo radimo zajedno, 5 godina, radimo i znači emisiju Gruvanje, radimo dosta priloga zajedno, imamo neke planove u budućnosti, radimo neke... Imam ti planove. Pa da, i predstavu. Da, i predstavu, i sve što je kreativno, što ima veze i sa pozorištem i sa muzikom, hoćemo da radimo. Upravo se tako rodila ideja da napravimo jedan scenarij za muzički dokumentarac, ne znajući da Dorf u Vinkovcima ima konkurs. I onda smo došli na ideju, pošto smo imali više priča, došli smo i na ideju da je možda Radica Petrović, njegova priča, najbolja, najefektnija. Popisali smo to u rekordnom roku, Milica je to sastavila. Bio rok do 15. februara, mi smo 15. februara napisali i poslali. Tako se to radi. I onda smo objavili da smo dobili nagradu za scenariju, koji treba da razradimo, eto, nadam se, sredinom ove godine. A mene zanima kakav je vaš junak, Milice. Naš junak je veoma zanimljiv, veoma inteligentan, talentovan, dobar čovek i jako mi je žao što je jedan takav talenat nije s njim još više od 6 pesma. Ali ga krasi neka inertnost, Dušan? Pa mislim da ga krasi ta možda prirodna inertnost, ali opet malo je i paradoks Radica, dosta i svira, dosta zna, jako je komunikativan čovek. Mislim da mu treba samo to pogonsko gorivo. Je li bilo zanimljivo raditi sa njim? Jeste naišli na neku, možda neko zna to da bude nezahvalno, kao loše iznenađenje, ili je išlo lagano? Pa nešto, mi još nismo krenuli da radimo film, mi smo samo radili scenarijo. Ali imali ste neko upoznavanje, neko znanje o njemu? Da, naravno, ali znači ovo je još uvek sve jedna pripremna faza. Znači recimo da smo trenutno u fazi ideje i kasnije će se to još razvijati u saradnji sa njim i kad krene snimanje i kad krene dalje priprema. Meni je zanimljivo, Dušane, kako je žiri obrazložio ovu vašu nagradu? Jel bi podelio to sa nama? Pa, podelio bi, ne znam koliko se slaže s tim, ali... Ovo je mene to da se pitao. Među stavkama koje su obrazložene bila je i to da možda ta priča podsjeća na nekog našeg showmana, znači na Sixto Rodrigueza, tu neku priču nevidljivog umetnika koji je prisutan, koji je dobar. S tim da, eto, Radica je pre 30 godina snimio nekoliko pesama samo i to je izašlo na kompilaciji sa vojvođanskim blues bandom. Ono što je bitno je da on ima jako puno novih pesama i starih koje stoje nisu snimljene i mislim da bi stari leitmotiv bio i to da čovek konačno snimi te pesme. Znači, volili bi se da ga nekako aktivirate, pomognete. Pa da, možda budemo menadžeri. Da, šta dalje, Milice? Dobili ste novac, to nije dovoljno da se snimi film, ali ili imate plan kako ćete to? Bilo bi dobro da, recimo, nađemo nekog producenta koji će nam pomoći u tim razmišljanjima koji su potpuno nekreativna, u smislu kako da dobijemo pare za dalje. Ja bi najviše volila da, naravno, to sve radimo u saradnji, trebalo bi da radimo u saradnji sa Classic TV-om, ali bi isto tako volila da se naša televizija u nekom smislu uključi ili da to bude neka regionalna saradnja. Ne znamo još ništa sad lupetom. Vojvođanska priča, Kikinda, akustična muzika, taj neki naš folk, Radica, zanimljiv lik, sagovornik, muzičar, jedan prema mnogim kritičarima, jedan najboljih gitarista akustičarskih u Jugoslaviji. Želimo da ugledamo taj film što pre je moguće. Znam da ne zavisi samo od vas. Želimo vam puno uspeha da opet dođete sa novim nagradama, kad već toliko radite. Doći ćemo sa statuom sledećeg godina, pa ćemo tu da stavimo. Da, još bolje. Hvala mnogo. Hvala.